Zdravo, deco! Nadam se da ste se odmorili i da ste spremni da nastavimo da radimo. Prošli put smo razgovarali o proleću, pa ćemo nastaviti i danas da razgovaramo o proleću. Veliki broj pisaca i domaćih i stranih pisao upravo o ovom fenomenalnom godišnjem dobu, a mi ćemo danas razgovarati o Božidaru Timotijeviću, našem pesniku i piscu i novinaru koji je rođen u Beogradu i tu je i radio. Bio je urednik velikog broja časopisa za decu, među kojima je Poletarac, kao i književne novine i mnogih drugih. Kao novinar je radio i na Radio Beogradu i napisao je jako puno zbirki za odrasle i za decu. Neke od zbirki za decu koje je napisao jesu Nebeska svirala, Zdravica učitelju i mnoge druge. Radio je i slikovnice za decu i pisao pesme, odnosno tekst za pesme koje se pevaju, kao što je Devojko mala ili pesma Bravo škola, ura za igranje. Mi ćemo danas raditi njegovu priču koja se zove Kad proleće dođe, pa ću ja vama sada pročitati. Vi ćete lepo da se smestite uredno i fino i da me poslušate, a onda ćemo da radimo i neke zadatke. Kad proleće dođe. Kad proleće dođe, sunce svima nešto lepo pokloni. Šumi i livadi nove zelene haljine, pticama vedro nebo i radostan cvrkut, leptirima cvetne livade i nova krila, životinjama široka polja i šume i mnogo hrane, a čoveku pokloni sve to i mnogo, mnogo radosti. Zašto? Zato što onda sve živo na zemlji počne da guguće, zuji, kvoca, kliče, kukuriče, kokodače, laje, pijuče, pišti, ćućuri, cvrči, čavrlja, cvrkuće, šišti, peva, šapuće i tepa. Sunce tada kao učitelj svakome zada neki zadatak. Ko spava, da se probudi. Što je tmurno, da se razvedri. Ko je zimovao u rupi, da proviri. Ko je gladovao, da se najede. Što je posađeno, da proklija. Što je na drvetu, da prolista. Što je u jajetu, da prokljuvi. Kad proleće dođe, sve na bolje pođe. Ova kratka pričica govori o fenomenalnom godišnjem dobu proleću. Sada je vaš zadatak da otvorite svoje čitanke na 49. strani i da samostalno pročitate ovu priču. Kada to završite, ako postoji neka reč koja vam nije jasna, potražite one ljubičaste knjižice na dnu teksta i pročitate. Ja sam poprilično sigurna da jednu reč većina vas neće znati, pa ću vam ja pomoći, a to je reč prokljuvi. Prokljuviti znači izleći se iz jajeta, odnosno to rade ptići kada svojim kljunom kucaju sa unutrašnje strane jaja da pukne ljuska i da oni izađu iz tog jajeta. Za ostale nepoznate reči, ukoliko ih nema na ljubičastim knjižicama, pitajte mamu ili tatu, ili neka mama pošalje poruku učiteljici pa ćemo zajedno da nađemo šta ona znači. Kada znamo sve reči šta znače, naš sledeći zadatak jeste da uradimo sledeće pitanje, odnosno sledeće zadatke koji će vam se pojaviti evo ovde. Kada to završite, možete još samo da ilustrujete ovu kratku priču i to bi bilo sve za danas. Puno vas pozdravlja, ljubi učiteljica i vidimo se sledećeg puta.